Krenuo je raspust za učenike osnovnih škola kako da ga provedu na kreativan i zabavan način. Jedan od načina je i likovna fotografska radionica koju od ponedeljka već realizuje i naš akademski slikar i likovni pedagog Ana Đorđević. Ove godine treća radionica po redu, a imaćete i pomoć. Imaću i pomoć, ovoga puta mi se pridružuje Dejan Kovačević, znači mi smo zajedno i autori i realizatori projekta. Dejan Kovačević je fotograf i dizajner, a ja ću održati likovni deo kao do sada, s tim da ovoga puta eto, rešili smo da to bude posvećeno našim, neću reći sugrađanima, pošto su u pitanju deca sa sela, najmlađim, i projekat je zaista osmišljen upravo za decu iz seoske sredine. To nam je bio cilj. Moja velika želja već neko vreme je da uradim nešto za decu sa sela, zato što sam, sticam okolnosti, eto, živala neko vreme u Trešnjevici, jako volim naša sela i shvatila sam da izuzetno fale kulturni sadržaji i svaki nekakav sadržaj koji daje mogućnost kreativnosti toj deci. Tako da evo, ovo je neki naš mali doprinos da to više ne bude tako. Radionica nosi naziv Oko cveta, osim što se postiče naravno i kreativno stvaralaštvo dece, bit će usmereni naravno i na podizanje te ekološke svesti. Tako je, ja smatram da je to jako značajno. Deca koja odrastaju u jednom prirodnom okruženju, nažalost, vrlo često nemaju punu svest o njemu. Mislim da ga nemaju ni deca koja odrastaju u gradu, ali u ovom slučaju negde mi je bilo jako značajno, znači da toj deci koje odrastaju u prirodnom okruženju, da negde kod njih podstaknemo ljubav i vrednovanje samog prirodnog okruženja, da sutra budu ponosni na to što su recimo ostali u selu. Znači to je negde jedan od ciljeva ovog projekta. I kako su radionice osmišljene? Kreću već u ponedeljak, 26. juna, trajaće mesec dana, a bit će obuhvaćena četiri sela. Biće obuhvaćena četiri sela, znači krećemo od Trešnjevice, onda obuhvataju radionice i Banju Orašac i Darosavu. I osmišljene su tako što će biti, znači, kako likovnih sadržaja u kojima ćemo primenjivati klasične crtačke i slikarske tehnike i fotografskih, naravno, radova, a pritom i nekakvih, ajde da kažem, pokušat ćemo da uvedemo na jedan deci primeren način koncepte kao što su zajedništvo, kao što je ljubav i tako dalje, znači i sve to negde u simbiozi sa prirodom. Element cveta je onaj koji prosto sve to negde spaja i zaokružuje tu priču. Evo, kreće se od Trešnjevice, gde deca mogu da se prijave, da li je već kasno ili ima mesta? Ima mesta, mi smo sve ovo radimo u saradnji sa prosto školama, konkretno u Trešnjevici su to učiteljice koje okupljaju decu tamo i one su nam pomogle upravo u tome, znači da decu okupimo, s tim da naravno sva deca koja su zainteresovana, sad ja prvenstveno se radi o osnovnoškolskom uzrastu, jer su sadržaji negde primereni njima, to bi bilo jako značajno odrediti prosto bar nekakav okvir kad je u pitanju su godine dece, znači, ali mogu se prijaviti sva deca koja žele. Bićemo srećni da budu sa nama. Pet radnih dana ste u Trešnjevici, naredna nedelja je drugo selo. Kada počinju radionice, u koje vreme? Radionice će se održavati od 10 do 2 svakog radnog dana, tako da je to neka lepa 4 sata koju se nadamo da provedemo u jednoj divnoj radnoj atmosferi i radosnoj atmosferi. I ovaj projekat i ovu radionicu podržala je opština Aranđelovac, obezbeđena su sva sredstva, papiri, boje, sve. Tako je, materijal kompletan je obezbedila opština Aranđelovac, ja se zahvaljujem ovoga puta, to je već tradicionalno zapravo, ja imam prosto tu radost da imamo jednu dobru saradnju, da razni projekti koje sam ja radila, a evo ima ih već dosta, budu podržani od strane opštine Aranđelovac. Ono što bih ja negde istakla ove godine, nažalost je budžet za kulturu smanjen, to znači se dešava svuda, i ja to prosto ovim kao neko ko radi u kulturi apelujem da svuda, pa i kod nas, konačno kultura dobije ono mesto koje zaslužuje.
i nismo svi stvoreni da budemo vrhunski i vrsni umetnici, ali je ovo prilika da se razviju prosto talenti kod dece i je lepo živeti u kulturi i sa kulturom. Naravno, lepo je živeti u kulturi, lepo je živeti u prirodi, a kad se te dve stvari spoje, onda je to idealna stvar. Evo još jednom da podsjetimo, radionica traje mesec dana, nije kasno da se deca prijave i eto najlepši način da provedu dane raspusta.